toliko strašno. Kapetan je stari prijatelj kući. Njegova mi se majka udvarala. I oca sam upoznavala. Tražio je od mene da mu dam za ženu svoju čerku kada je budem imala. A onda je on i umro. I nije to čekao. Gospodine, za to nije on kriv. Niste vi. Ali u čemu je stvar? A previrali smo se zato što je moj muž. Ja sam trudio. Pa šta je? Pa u čemu se radi od toga? A nemojmo da se raspravljamo o toga. Ja sam... A ne uzbuđujte se, ne uzbuđujte se. Ispričajte mi stvar, gospođo Smith. Prepirali smo se zato što je moj muž govorio da kad se pucanje na vratima uvek ima neko. Evo stvari